Slabi, slabi. Nije vamo. Ilija, slav si Ilija. Mala soba, puna je ćilima, lepa cvilja, sad spava u njima. Mala soba, puna je ćilima, lepa cvilja, sad spava u njima. Ima ovaj drugi način počinja. Yes, drugačije, nazivno to bolje. Možda bi bilo brže se spava mile i njegovo pile mile s kraja pile do duvara spava mile i njegovo pile mile s kraja pile do duvara. Ja pozdravim ovako mlade ljude koji nadu Čas, oženila majka sina, pa... Tako bi pošao do imanja, ne zna nikogo da peva. Ne. Mlađi ljudi, mislim. Da. Zna, oženila majka sina i koliko voljela mladence snao i sina, spavala sa njima svako večer. Spavala i pevala im pesmu, pevala. Prošlo 7 dana, aj peva snale. Ona ga naš učila. No? Peva, dok rešila jedno večer. Pa zapevala, kaže, mile s kraja, a ja do duvara u sredini ko pameti nema i više čekrva se digle nije spavala sa njom. Da.